Sloba potpuno odlepio. Usred noći trčao u gaćama i ostavljao beli trag na licima učesnika rijalitija. Učesnik rijalitija je očigledno rešio da se zabavi kada nije mogao da spava, pa je uradio neprikladnu stvar. Sloba Radanović je usred noći trčao u gaćama dok su svi ostali bili u dubokom snu. On je odlučio da ide od učesnika do učesnika sa pastom za zube i pospe im je po licima, čekajući reakciju kada se probude.